Predsednik opštine Čajetina Milan Stamatović uputio čestitke nagrađenima i zahvalio im na pristanku da prime priznanje koje dodeljuje jedna mala lokalna samouprava. Možda je bilo u samom startu preambiciozno, ali kako se prilike odvijaju i dešavanja danas u Srbiji, sigurno ćete biti i vi ponosni i vaša deca i unuci na ova velika priznanja koja ste dobili, samo zato eto što ste skromni ljudi, zato što odgovorno radite svoj posao i posvećeni ste državi Srbiji i interesima države Srbije. Plaketa Vitez srpske književnosti za decu dodeljena je Urošu Petroviću. Plaketa Vitez srpske glume pripala je Olgi Odanović. Vitez srpske muzike Bojanu Suđiću. Vitez srpskog slikarstva je Željko Đurović, a vitez srpskog sporta Marina Maljković. To je pre svega obaveza da se, čini mi se, sačuva ono najvažnije u nama, u našoj kulturi, u našem identitetu, u našoj duhovnosti, što upravo mi, čini mi se, i najviše činimo, neprestano naglašavajući koliko je kultura važna, koliko je kultura, muzička kultura, deo našeg bića i koliko ne smemo da je zapustimo. Znate kako kažu, pametni ljudi su neki rekli da u svakom od nas živi vitez, samo ga treba pronaći. A nažalost, mi živimo sad u takvom nekom vremenu gde su se sve te neke vrednosti koje nas čine da budemo ljudi, koje nas odvajaju od životinja, od drugih bića koje nemaju svest o tome šta čine i tako dalje, to bi trebali da budemo mi danas. A bojim se da smo se izgubili malo u ovom vremenu. Dakle, ishod je neizvestan, ali to uopšte nije izgovor. Dakle, vredi se boriti čak i kada znaš da je neprijatelj mnogo moćniji. Priznanje viteza srpske medicine dodeljeno je odeljenju anesteziologije kliničko-bolničkog centra dr. Dragiša Mišović, dok je vitez novinarstva za oblast dokumentarnog TV filma Slađana Zarić. Programom vidovdanskih kulturnih svečanosti na Zlatiboru će početi Zlatiborsko kulturno leto, u okviru kojeg će biti održane brojne predstave, koncerti i manifestacije. Vidovdanske kulturne svečanosti organizovane su 12. put pod pokroviteljstvom opštine Čajetina i uz podršku turističke organizacije Zlatibor.